I ćao svima ljudi, pozdrav gameri. Ljudi, dobrodošli u novi klip. Ljudi moji, danas ćemo raditi probe da se ne nasmeješ Isusu. Znači, pa možemo sada početi. Čekaj. Kako? Ok, ovo je jao, ovo nije ni smešno, ovo je žalostno. Izaći u duetu. Izađu u kafić. Kuka. Evo ovako se pije ovdje iz creva. A jače. Jao, udari mamu. Je zazvonilo bang. Kako ga skinu. Oj, trči Sava, razvija mišiće. Opa. Sad će prdne. Ja se tako osjećam u preškolsku kad su me sapali i su upali na mene. Ovo je Isus. Jao. Ispade. Mislim da ovaj dečak dobro se mi pogodila lopta. Ovo kao GTA 5. Ajde malo da istražujemo. Pustite ovo moja sestra što se čula. Body lava challenge. Kako pao? Sad će ga udari, ovo znam. Da, ali ovo više žalostno. Ovo kao da si pogledao vešticu. Idemo mi u drugu sobu da gledamo ovo. Pao! Oja! Bruce Lee! Kako ga pogodio ovo? Oba! To kad neko pokuša prvi put da može skate. Razbi plafon, sine. Kako je čuknu. Oj, bebka. Udari se u muda. Tong. Čuo sam, monster. Kako pao. Što je uradilo dete? Tako se... Toliko ovo je smešno da... Znači, ja nisam mislila da će toliko biti smešno. Ono je zaista smešno. A i negdje možda bude žalostno, kao što ste primijetili sada. Tako ja, kad su me stavili... Kad sam išao u selo i ono me stave na konja i ja kaže džiha i padnem dole. Ovako džiha i bang kako razbijem glavu od iza. Baš tako
kad se čuje. Gle ovak. Ja ne znam šta. Ko možeš ovdje. Motor pao. Pao motorista. Ovo je bre Sonic Sega ona igrice, da. TV. Ne, eto bi moj brat rekao da nema TV-a. Toga sam išao u selo. Jao, tata! Tata, dođe me biješ! Aj, leti vila! Opa! Wow! Kako se čuva! Poljubac! Da ovo bilo muško, bilo bi bolje, ovo bi radio. Čekaj, radio bi ovo. Kako pala! Sad, evo kako se skače. Bravo, ekstra petica. Iluminati. Wow, kakva riba. Aj. Šta bre ovo radi? Što se bre toliko dere kad voli ponije? Šta ovo radi? Aj, čukni tu. Aj. Plajke. Nisam mislio da će da udari u drugaricu. Didi. Ne, znam šta će ovdje da se desi. Opa. Evo ovdje treba da skočiš i da se... skoči. Opa. Dok ustane, pođemo 5 sati dok ustane. 5 sati mu pođe dok ustane. 5 sati. Moja sestra se nešto tere. Kako se polio. Evo i moja sestra će da gareta. Da se vidi glava na tej strani. Čekaj. Dođemo. Ovo je pa tako na gumeni. Znam ovdje što će se desiti. Toliko komplikovano, šalim se. To nije ni komplikovano. Evo moja sestra hoće ona da... Nina. Smešno ovo. Ne. Smešno? Što je to? Evo kako se sipa sok. Prozbe ceo sok. Kako deda skače, ajde. Skoči bre. Ono ode sva voda. Aj ti kod dede. Dobro, hoćeš ti da gledaš. Probaj da se ne smiješ izazov, ajde. Ona ni ne zna šta je ovo kad se udari. I plus, nisam rekao, moja sestra se zove Elena i preziva se Kostić i ima 4 godine. Kao i ja se prezivam Kostić. Evo, gledaj sad jedna. Jao, razbi glavu, dete, javno. Znam ovdje što će se desiti. Gdje se skotrlja. A šta li se ovo čuo? Majstore. Kako se puka. Merry Capseps. What? Čuti. Gdje se kad se topne? Znao sam. Evo znam, ovo je više žalostno. Vidiš, evo djevojčica. I bravo, dobila nagradu, samo što se sapla i pala. Opa, klizi miša. Klizi miša. A gledaj sad ovo je, na. Opa. Kako se tukne ovo. Ovako. Evo ovdje ima da ispadne. Dete.
Opa, bravo. Bravo. Evo tako ti švrljaš na tabli. Da vidiš? Šta? Pije vodu. Di. Ne vidim. Sad opa. Gledaj kako pao. Samo nešto da vam kažem. Ok, ljudi moji, ovo se već skoro pa završilo. Ne vidim. I pa završilo se Lana. Nadam se da ste uživali u ovom klipu. I bacite like i subscribe se na moj kanal. I izlazi novi video za sutra. Ne vidim. Ćao. Ili da kažem, pozdrav.